Predsjedniče, razmatran i usvojen predlog odluke o prvom rebalansu budžeta opštine za 2021. Da se podsjetimo koliki je projektovani budžet, a kolika je prihodna i rashodna strana ovim rebalansom. Što se tiče budžeta opštine Lebane za 2021. godinu, u planu budžeta je bio 960 miliona. Ovim rebalansom koje je danas opštinsko veće osvojilo i koje ćemo dati predlog Skupštini na razmatranje i usvajanje je 1,61 milijuna. Što se tiče povećanja prihoda, to su prihodi sa viših nivova vlasti i generalno projekte koje će opština Lebane da realizuje u 2021. godinu, a koji nisu bili obuhvaćeni delom budžeta za 2021. iz razloga samog smanjenja prihoda koji je bio planiran za 2021. godinu, ali gde mogu da kažem i pored smanjenog obima poslovanja i situacije koja je izazvana COVID-19, budžet opštine Lebane stoji dobro i prihodi u budžetu su do 13.4. 192 miliona dinara. Kad uzmem u obzir, kažem, i situaciju sa COVID-19 i odlaganje nekih plaćanja poreza i doprinosa, takođe i ukidanje u određenom delu, izuzetno sam zadovoljen stanjem u budžetu. Ono što je bitno, što ćemo u narednom periodu da realizujemo, a to je projekti preko ministarstva za koje smo konkurisali, gde je određeni broj projekata i prošao, o kojima smo i pričali, i gde ćemo u narednom periodu, gde se očekuje i odlučivanje po konkursima, gde planiramo nekih 50 miliona dinara sa viših nivova vlasti i 20 miliona koje ćemo opredeliti iz budžeta opštine Lebane kao učešće u tim projektnim aktivnostima vezano za infrastrukturu, za manifestaciju Paradise Fest, takođe za nabavku komunalnog vozila koje imamo u planu i o čemu smo i pričali prilikom i diskusije o budžetu koja je bila decembra 2020. godine za 2021. godinu. Ono što je takođe bitno i zgrada za socijalno stanovanje, gde smo prvi krug po konkursu prošli, gde je sad u toku drugi krug i gde se očekuje odgovor po tom konkursu do juna meseca i očekivanje su da tu na osnovu toga što smo do sada i krug koji smo prošli da ušli u uži izbor, da tu i prođemo. Takođe i pijaca o kojoj se priča prethodne tri godine, a to je izgradnja nove pijace, sporazum koji treba da bude potpisan sa Ministarstvom državne uprave, preko kog se i finansira projekat iz sredstava Evropske unije, to je 60 miliona dinara. Takođe, nešto što je veoma značajno, a to je grant gde je opština Lebane potpisala sporazum o saradnji, a gde se u narednih mesec dana očekuje potpisivanje ugovora, gde taj deo sredstava nije predviđen budžetu, jer grant kao grant su sredstva koja se bespovratno dobijaju i gde opština Lebane na osnovu sporazuma treba da dobije 8,2 miliona eura ili kad prevedemo budžet opštine Lebane, to je otprilike budžet i po opštine Lebane za godinu dana. Tu je realizacija velikih infrastrukturnih projekata iz tih sredstava. Opštinu Lebane i Republiku Srbiju to neće koštati ništa, sem što će opština Lebane u tehničkom smislu i delu biti zadužena za izdavanje određenih građevinskih dozvola koje su neophodne za realizaciju tog projekta. Tako da o tome ćemo detaljnije da pričamo u narednih mesec dana kad bude izvanično potpisan ugovor o tom grantu na osnovu sporazuma koji je već potpisan. Da ne spominjemo o čemu je reč, ali pretpostavljam da je privredni projekat. Što se tiče projekta, o tome ćemo kad bude i potpisan ugovor. Dobro. Usvojen je lokalni akcioni plan zapošljavanja, šta je njegova suština i kolika sredstva su opredeljena? Lokalni akcioni plan zapošljavanja za ovu godinu iz budžeta opštine Lebane je opredeljeno 5 miliona dinara za lokalni akcioni plan zapošljavanja. To je 40% od ukupnog iznosa, ostatak daje Nacionalna služba za zapošljavanje i ukupan iznos sredstava koji će biti po raspisanom konkursu koji raspiše Nacionalna služba za zapošljavanje uz učešće opštine je 12,5 miliona dinara. Tu su, znači, to je vezano za lokalni akcioni plan zapošljavanja, tu su mere koje su u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, gde su i njihovi službenici članovi komisije, uz njihovu preporuku su donešene mere koje smo danas izglasali na opštinskom veću i gde ćemo na osnovu te odluke potpisati sporazum sa Nacionalnom službom do kraja aprila meseca, kada je rok 30. april, nakon toga uplaćujemo sredstva Nacionalnoj službi i raspisuje se konkurs pored Nacionalnog programa zapošljavanja koje je trenutno u toku i koje je završen gde se čeka odlučivanje, gde privredni subjekti imaju pravo za konkurisanje, tu će biti i lokalni akcioni plan od 12,5 miliona dinara za ovu godinu. I to je veliki značaj za zapošljavanje, za samozapošljavanje, za javne radove, stručnu praksu i da jednostavno sagledamo teže zapošljive kategorije stanovništva kako bi uspeli da se zaposle ili započnu svoj biznis. Posebno
važna tačka dnevnog reda. Vi ste jedna od retkih opština koja je krenula tim putem, je rad pravobranilaštva na zaključenju ugovora o naknadi nematerijalne štete. Da damo jedan presek i da onako napravimo distinkciju između sudskog procesa i ovog puta. Što se tiče opštinskog javnog pravobranilaštva i, da kažem, dva službenika koji su upošteni u pravobranilaštvo, to je pravobranilac i tehničko lice, stvarno smo više puta razgovarali i ta tema je bolna što se tiče samog budžeta opštine Lebane i generalno troškova koji se prave, a to su Edi Pasa i Mačaka Lutalica, gde imamo dosta i zloupotreba, gde su već i podnešene određene krivične prijave od strane pravobranilaštva i gde će epilog na tome, to jest po tim prijavama dati i tužilaštvo, a i osnovni sud u Lebanu. Ali ono što je takođe bitno je da smanjanje troškova i smanjanje troškova tih problema koje imamo je to da svaki građanin koji je oštećen, znači od psa ili mačke lutalice, ima osnov da se javi, to jest i treba da se javi osnov opštinskom javnom pravobranilaštvu i na osnovu toga sa svedocima dođe i napravi sporazum sa opštinskim pravobraniocem o visini nematerijalne štete, to jest visini materijalne štete koja će biti isplaćena na osnovu sporazuma gde saglasnost daje opštinsko veće. Razlika u tome je što se tiče sudskog spora, sudski spor je sporiji, sudski spor više košta opštinu, a sporazum se, znači, zaključuje u zgradi opštinske uprave u Lebanu, u kancelariji pravobranioca, na osnovu unapred zakazanih termina i prijave štete koji građani imaju kod pravobranioca, i na osnovu toga opštinsko veće donosi zaključak i po donošenju zaključka već građani mogu da naplate sredstva koje potražuju na osnovu sporazuma. Kažem, to je, postupak je kraći, postupak je brži i postupak manje košta opštinu Lebanu u proseku 40.000 dinara, to jest od 40 pa naviše. Jer postupci su, što se tiče zaključaka, vrednosti od 40 do 60.000 dinara, zavisno od kategorije lica, jer imamo maloletna lica gde je 60.000 dinara. Što se tiče presude suda, takođe su u istom iznosu, ali tu plaćamo i sudske troškove i troškove advokata koji zastupaju oštećene lica. Takođe, ono što je veliki uspeh da smo mi u prethodne dve godine smanjili te troškove na nepunih 90.000 dinara i kad idu preko suda, a gde su u prethodnom periodu ti troškovi bili od 138 do 280.000 dinara po jednom sporu. Znači, značajna ušteda u radu, to jest pohvala radu pravobranilaštva i značajna ušteda u budžetu opštine Lebane, a takođe i na osnovu sporazuma koje pravobranilaštvo zaključuje i opštinsko veće donosi zaključak i potvrđuje to, tu smanjujemo još više troškove, tako da na slučaj košta oštećenje lica do 60.000 dinara. Tako da apel građanima da se jave i da u pravobranilaštvu naprave sporazum i na osnovu toga ide isplata iz budžeta opštine. Sav taj postupak, zavisno od sednice veća i od sporazuma kad se potpiše, može da bude od 15 do 30 dana. Ako idu na sudu, to opštinu košta skuplje, a i period je nekih 3 do 6 meseci. Predsedniče, poslednje pitanje, kako je epidemiološka situacija i kako se sprovodi imunizacija? Epidemiološka situacija na teritoriji opštine Lebane je u toku ove nedelje povoljnija za razliku od prethodne tri nedelje. Mi imamo smanjenje broja pozitivnih lica na teritoriji naše opštine, ali i dalje nije vreme za opuštanje. Moraju da se poštuju sve mere i preporuka građanima da poštuju mere Vlade Republike Srbije. Što se tiče imunizacije na teritoriji naše opštine, mi ukupno imamo dato 5166 doza vakcine. Od toga je 3321 građanin vakcinisan samo prvom dozom, a 1845 naših sugrađana je primilo i prvu i drugu dozu vakcine. Kao što znate, od prethodne nedelje imamo mobilne punktove gde su ljudi, znači, iz Doma zdravlja lokalne samouprave na terenu. Gledamo da uslugu približimo, da dođemo do svake mesne zajednice, do svakog stanovnika, do svake kuće gde su ljudi teže pokretni ili nisu pokretni, da jednostavno i kod njih u kući dođemo i da ekipa Doma zdravlja odradi pregled i da vakcinu ako ispunjava uslove za prijem vakcine. Takođe, apel i preporuka i molba svim sugrađanima da se što pre, više nije potrebno ni prije vakcine, da što pre odu u domu zdravlja, da prime vakcinu kako bismo što pre izlazili iz situacije u kojoj jesmo. Jer Republika Srbije, kao što vidite, uz pomoć i podršku i zalaganje predsednika Aleksandra Vučića je došla do toga da imamo vakcine, a generalno trebamo samo da odemo do doma zdravlja ili
ili zdravstvene stanice u Bošnjacu koja su dva vakcinacijona punkta, svakodnevno rade i da se vakcinišemo. Radno vreme vakcinacijonih punktova u domu zdravlja u Lebanu i zdravstvenoj stanici u Bošnjacu je od 8 do 20 svakog dana, subotom od 8 do 19 časova uveče, nedeljom, znači vakcinacijoni punktovi ne rade, a takođe, kao što sam rekao, tu smo na terenu svakodnevno sa našim sugrađanima i gde preko mesnih zajednica napravimo organizaciju da dođe veći broj ljudi, napravimo mobilni punkt i izađemo na teren. Ono što je karakteristično za Lebane, pokazali ste humanost na delu, jer i za strane državljane, za naše komšije ste otvoreni. Tako je, to je na osnovu uredbe Vlade Republike Srbije i sva strana lica imaju pravo preko uprave da se prijave i da dođu da prime vakcine. Mi smo imali par slučajeva, imamo i ljude koji rade u lebanskoj kompaniji, koji su iz Turske, koji su vakcinisani i koji ne mogu da veruju da Srbija ima vakcine, jer oni tamo nemaju vakcine, još uvijek se priča o vakcinama, a kod nas su ljudi koji rade to i koji su, da kažem, naši sugrađani, jer vode fabriku, primili vakcine i oni su, mislim, ne možete da vidite njihovu sreću i radost da su primili vakcinu, to je nešto što treba doživjeti. To trebamo da shvatimo šta mi imamo i koju prednost imamo u odnosu na veliki deo sveta koji još uvijek nema mogućnost da se uopšte vakciniše, jako ima želju. Što se tiče odluke po konkursu o verskim zajednicama koji je bio raspisan i gde je opštinsko veće donelo odluku, a to je 2 miliona dinara opredeljeno iz budžeta opštine Lebane, gde je 800.000 opredeljeno za crkvu u Valdanju, gde imamo naše sugrađane i gde je njihov zahtev bio da jednostavno opština Lebane pomogne verskoj zajednici i našim sugrađanima, to je crkvi koja se gradi u Valdanju. Mi smo na današnjoj sednici opštinskog veća na osnovu konkursa i dokumentacije koja je predata opredelili 800.000 dinara koji će biti uplaćeni za kupovinu objekta koji treba da bude hram i parohijski dom za naše sugrađane, za Srpsku pravoslavnu crkvu u Valdanju, gde imamo veliki broj naših sugrađana i to je jedan mali doprinos u odnosu na izvor sredstava koji su oni opredelili, ali veliki značaj je za njih to što njihova opština i mi mislimo na njih, iako oni nisu sa nama, nego su u inostranstvu. Tako da, što se tiče drugog dela, 1.200.000 dinara je opredeljeno takođe po konkursu za crkvu i parohijski dom u Prekopčelici, koji nije u nekom zavidnom stanju, gde dugo godina nije ulagano, ali uz sveštenstvo koje je dalo saglasnost, uz Jablaničko namestništvo i namestnika, to je dogovor, oni su na osnovu konkursa konkurisali i mi smo opredelili 2 miliona dinara za te namene. 1.200.000 crkva u Prekopčelici i 800.000 dinara izgradnja, to je kupovina hrama i objekata koji su neophodni za formiranje Srpske pravoslavne crkve u Valdanju i za austrijsko-švajcarsku parohiju. To je u stvari od velikog značaja za dijasporu, jer Lebane ima puno ljudi koji rade u tom delu. Tako je, Lebane ima, oni su članovi tog udruženja, oni se tamo druže, to je udruženje Sveti Sava, gde mi imamo svakodnevnu komunikaciju s njima, jednostavno to što možemo, ovo nije prvi, da kažem, gest i nešto gde smo pomogli, sve njihove zahteve što se tiče Lebana nisu to bile velike donacije, to su skromne stvari, ali značaj tu kad se oni obrate i kad traže bilo koju vrstu pomoći, tu smo da izađemo u susret i da pomognemo našoj zajednici koja je iz Lebana, a koja trenutno živi i radi svojim porodicama u Italiji. Ali oni pomažu nam. Tako, imaju one, znači, donacije koje oni daju i porodicama i pojedincima koji su ugroženi, dakle koji su ugroženi, generalno imamo još planova sa njima što se tiče nekih obeleža koje ćemo u narednom periodu da radimo i gde oni hoće da finansiraju određene projekte iz donacije, znači na teritoriji naše opštine.